Ja. Ja snima. Bjež odatle, bala. Nije maj, to 4, 6, 7. Ja, pato 6. Gdje je dalje? Da pasti. A dole nije bomba, ne? Ja, to tebi hajmo. Treba prvo da se zagriju. Šure nije. Ti što odbaviš porez, ovo ja me ti moga. Izvrni se 5 čunala. Ajde, ovako pomagaj tako. Ja bo. Ajde, ja gledam. Je skupio. Če? Unutra i kandidator, ja sam A šta bude mrtvi? Bude mrtvi. Mrtvi je, ja. Jer ok, umeta povaci. Kako su banka samo ja? Povaci maki. Ne, hoće. A gori gledaj. Iduće zime nešto koji drva doneseš kondenzator. Zakona napuniš vanju. Ovo ću, zakona. Ide se prosim. Zato pet. Ja diže drugu ranu. Gaz, gaz! Ovce, bilaj! Otvara prozore, opet. Ovce, bilaj, Jebote Bog! Odvaj, otvori prozor, ovo je prepada na prvi kanal. Pazi kako je zabači. Jo, ovo će se. Ti odvaj stolci. Jer se tu razvara. Jeb te jebu. Ovaj mora. Kuće, Bog te jebu. Ovaj stav. Pazi, ja sam nakačio žal. Jedan. Crk, usta. Pazi, daj mi da grešta. Nemo, sad gdje da pušta. Pušta, Ovo jepijem je li. kanal da vidio kreći kameru, bravo kamerpane. Sad će da kuca kao da slavi žite gradske i ono. Čekaj se lada. Pokažite. Čekaj. Bježi. Ovo tako kreni na palati. Pravi moji. Daj mi na kliješta, jedan. Nije se tako. Kliješta, jedan, kliješta. Ne ovo. Imaš ti što? Ti tako da je bogat. Jesi. Već skoro minuta prošla do tebu. Ali snimam. Svaki... Ne bi počeo. Neće kući išli, bit će. Zato što nema čao. Imao šar, po koji ima koliko šara. Biš dodatno, majte. Ne dobro da pukne sve odjedno. Čujeli? Do. Ja, zaredam. Gdje u kući, na. Počeći puta. Aj jeboga. Nećeš. Zaustav to posto. A šta će ja zaustavimo ono počne put? Zašto odmah telefon? Zaustavimo. Oća ne volite, prosto. Koliko ali sve odjednom? Ovako je, svi su do ovoga je bacio ovam jedan komad. What the fuck? Koliko li je puklo, ej? Ospito. Zašto mi imate vrata? Hajde, ho! Gdje su to,
Peća, nema popca. Da, prekidam. Koliko treba da... Halo, pa, evo ja ću, dođi malo. A pol sat proći, jebote, ne. Zakopali ovo temu. Tri. Jel cifra dva već? Gdje se jebote moj? Već možeš 4. Aj šiti svoje. Evo, priješi. Da. Nemoj da ovaj Ti smoli. Ja moram. Ubacuj odmah sad. Ja trebam put ruku. Nemoj svoj jedno. Ko je volan kuće ruku, ako otvori volan jedan nije ispodilo. Ima jedan kod ispod, nebite jebite. Ja ću ovdje. Ej, fuck you, ba. Ajde. Viš peć. Evo ga, 5. Ajde. Stoj malo. I sad, daj malo šta. Ajde. Ujebote. Jesi bacio? Imamo 6. Gledaj se. Ja sad njega. Ma, sad ste stavka puljati sila. Ko je? Ja znam, preko kamere. Sad 2 minuta. Daš peča, izgleda. Evo moj. Tako, ti život bilo, biješ alkoholi. Pa i ovo je ono. Koliko ima? Imao 6, ma. Još 5. Ja sad prođu, profesor robi. Da, kućka bude otac legao. Ovo je najmalo. Da. Nije profesor. Oćelo bude. 6. Ne bilo? Jesi oko česa? Spuri. Peka. Daj, pa ja. Znači, Da. Tata, Vuko je tata. Sad ti školi još. O školi. Nemoj pajac, Bog te jebu. Šta je to? Sad kad vali od života. Ajde kućemo.